I ja sam išao na to mrake da izađem napolje, pa tako, da sačekujem kako koji. Međutim, udari me amonijak puškom, rekao sam ti da nisam imao repetiran pištolj, ne bi mogao da ga repetiram, pala mi je leva ruka, skola me nabode pištoljem po glavi i to malo odglumim, kao padnem na kolena i onda se okrenem, jer je vrata su bila staklena i video sam i kako prilaze ovaj kratež, ovaj CZA 99, ovog što sada duži policija, i Šok Nedović Magnuma. Međutim, u toj silnoj želji da me ono sustignu, na vratima se zaglave i ne pogode kako treba, ovaj pištoljem po glavi, ovaj krene isto kundakom, ali ja dignem ruku pa me pogodi u rame, ali mi se rame ukoči i ne bih mogao da... Međutim, imao sam metak u cevi srećom i onda sam kao šatro pao, ali sam se odmah, kako sam već bio napoj, ustao i tap tap u nogi je, skole je pao, amonijak se vratio unutra od straha, Šok se zaglavio na vratima s Dragonom, pa je povukao napolje i onda je držao i predaj se, ubiću je, ja mu vikao, ubije, ja ću onda tebe, pa ću da ti odem kući, pa ću da ti ubijem i ženu i decu i znaš šta si napravio, on kaže, ti si napravio, došli da me ubiješ, kojem bre, ej, pa da sam došao te ubijem, ne bi došao s jednim pištoljem i s devojkom sam. Mada je čudno, šta ću ja uopšte to veče tamo, ja sam tad bio na izdržavanju kazne, upravnik mi je dao 3 dana, ono, jer mi je bio rođendan 2. maja, 1. maj se slavio kao praznik, pa kao 3 dana. I šta ću ja u Rolexu, i ne znajući ko drži, uđem sam sa Draganom i vidim njih trojicu. Ko je držao? Šok Nedović i Cope. Ovaj Cope, Arkanov general, ne mogu da se setim sad imena i predimena, ali znaš o kome se radi. A ja, narod običnom ne znači ime i prezime ništa, svi ga znaju ko Copeta, radio je sa kolima kao i Beli. Arkan ga mu je dao čin generala da bi mu uzao što više para da, zbog garde. I ništa, Šok, ono, bili su upali im sekire u med, da nekako naude Vanji, Simendi, našoj, tako reći, ekipi. Mada sam ja bio soler, ali ajde, neka bude tako. Tu je bio i Bojan Petrović od mene. Ja sam onda ostao napolju, oni su unutra, Skole stoji, leži u stvari ispred ulaza, sav onako u lokvi krvi u mojoj glavi, on je mrtav. Ko će da preživi toliko metaka? Onda izlazi amonijak, e, on mi je bio problem i pucam na njega, boga mi, sa 15 metra i vidim da sam ga pogodio. Po meni je to glava, međutim, pogodim ga uvo. Uvo je puno krvnih završetaka, nervnih, to je pljasnulo. Ja rekao, gotovo, ubi 2 čoveka na vikendu, ja sam se prvo lepo. To je sad meni u glavi.